I mi od Kosova i Metohije nećemo da odustanemo zbog toga što su i aktuelna i prethodna vlast vodile katastrofalnu politiku. Ali ne želimo više da gledamo kako su građani Srbije zarobljeni u začaranom krugu međusobnog optuživanja aktuelne i bivše vlasti. Oni se takmiče ko je više sporazuma s Prištinom dogovorio. Oni se takmiče u tome ko je više dao Prištini. Jedni druge to bože optužuju, a ni jedni ni drugi ne mogu da se pohvale bilo kakvom principijelnom politikom po pitanju očuvanja državnih atributa na Kosovo i Metohiji. I mi smo se obavezali da ćemo braniti ustavni poredak Republike Srbije. I mi smo dali zavet da Kosovo i Metohija će za nas uvek biti tema iznad politike. Jer to je više, mnogo više od politike. Nema Srbije bez Kosova i Metohije.